Gdje ste ljudi, sa vama je The Serbian Hunter, a sa mnom je... The Serbian Viker. Danas ćemo igrati na jednom serveru, što se zove Bot. Crafting Reals. I tu ćemo igrati super, kako da vam kažem već, super craft boss. I ostavit ćemo vam IP u deskripciji. Sada krenemo. Ovdje se radi o nekim životinjama koje se bore. Kakve životinje, majke ti? Radi se o mobovima u Minecraftu. Isto ti je to. Nije. Rekao si životinje, životinje su drugo. Dobro, ja sam propao. Ja sam Svaka proklet ti seljak. čast. Kako sam ružan, brate. Ja sam najljepši ovdje. Nisi ti zgrozan. Evo ga, moj partner. Tvoja partnerka. Joj, jebote, a muca, Napad Izvini, brate, izvini. Ej, napad krompira. Pita od krompira. Ne, bacio se na sebe u prokletstvo. Hoćeš moju glavu? Ne. Mrš. Hoćeš ja tebe roknem, a? A mrš više. Šalim se, hoćeš glavu? Nemoj više. Halo bre. Nemoj više. Istrošio si mi heal. Kako je glupo. Pa samo ti i ja smo ostali. Aj na 3, 2, 1. 3, 2, 1, go. Sad si mrtav. Ne bi rekao seljačino. A nisam ja htio seljačinu da uzmem ovu budalu. Seljačino. Koliko imaš heal ti? To je ova života. Nemam pojma, 3. A nemoj glavama da se boriš. Moram. Jo, i nemoj glavom da se boriš. Sad ću ja doći sa flyem tu. Pobit ću te. Cheateru jedan, cheaterski. Ljudi, ovo je najveći cheater koji u istoriji cheatera. Sada, vidite, ja ga udaram, dobro. Evo ti napitak, sunce ti jebe. Tako je bre. Ima Cheater jedan kilaurski. Kilaurski. Pa jeste, imaš kilauru. Ne, kako sam te pogodio? Ne! Da. Padaj dole. Tako je bre. Sačekaj, molim me, stani, pijet. Preuzet ću ja snimanje dok se on nešto rašpalja. Gdje si? A daj! I bre. Da, A pa- nemoj se gađati. Umrećeš. Mojom glavom. Znači da piše Ilija je mrtav Lukinom glavom. Mršmare. Sačekaj. Ko je pobedio? Pobjeda je moja. Yeah, man. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se uskoro. Ćao. Ciao.